Početak novembra obeležit će stabilno vreme koje nam donosi polje visokog vazdušnog pritiska sa centrom iznad Balkanskog poluostrava. Ovo polje visokog vazdušnog pritiska sa sobom donosi ovu hladnu vazdušnu masu, te ćemo tokom celog novembra imati vrednosti do 10, odnosno 15 stepeni. Prvi polovinu novembra obeležit će prosečne vrednosti između 10. i 15. podelika, dok ćemo kasnije, krajem novembra, imati nešto više padavina, ali će zato i temperatura biti u daljem padu. Sutra ćemo biti pod uticajem nešto više, odnosno nestabilnije vazdušne mase koje nam stiže sa Mediterana, što će uzrokovati lokalno naoblačenje bez padavina. U Vojvodini će sutra tokom celog dana biti sa smenom sunca i oblaka, dok će se magla u višim planinskim predelima zadržati tokom većeg dela dana. U ostatku Srbije smenjivaće se sunce i oblaci, a temperatura će u ranim jutarnjim satima i dalje biti oko i malo ispod nule. Sutra će u većem delu naše zemlje temperatura biti malo ispod proseka. Na krajnjem jugu očekuje se i do minus 5 stepeni, dok će na severu biti malo toplije sa temperaturom oko nule. To će uzrokovati formiranje prizemnog mraza jer je vlažnost vazduha izuzetno visoka. Temperatura će tokom dana biti do 15. podajka. Priliv nešto toplije vazdušne mase uzrokovaće da se temperatura kreće između 10 i 15 stepeni, a umesto košave koja je duvala danas, sutra će duvati slab do umeren istočni vetar. Narednih nekoliko dana bit ćemo pod uticajem mirnijeg vremena, vetar će biti slabiji, te će i temperatura biti u postepenom porastu. Dakle, u četvrtak u većini mesta temperatura će se kretati do 15. podika, dok ćemo za dane vikenda imati temperaturu između 13 i 16 stepeni. Vreme ostaje stabilno, dakle suvo, sunčano i vedro. Međutim, upravo takva atmosferska situacija pogoduje zadržavanju zagađujućih materija u prizemnom sloju atmosfere, te se oprez preporučuje osobama sa respiratornim tegobama.